svakako da je da. Više nego dobro, jer kiša nije preterala, nego mislim može još da pada, ali da. Samo da ne bude nekih nepogoda. Pa znate kako, maj mesec i juni su meseci kad vegetacija bukvalno buja. I nama su svakako onda i prioriteti vezani za košenje, za orezivanje živice, za podšišavanje ovih žalosnih formi, oblikovanje za prašenje rasada, plevljenje, dopunu cvetnih leja, orezivanje ruže i to upravo i radimo. Najveći akcenat, naravno, u nekom periodu smo imali intenzivno zalivanje onih sadnica novih na Keju, oko kompenzacijenog bazena i sve nove sadnice u drvoredu mlade. Ali, hvala Bogu, kiše je bilo dovoljno, tako da smo mirni za neki manji period. A sve ostalo je, kažem, prioritet smo bacili na košenje, što i činimo. Trenutno su nam radnici zelenila u naselju Nišavski odred, gde s jedne i s druge strane, gde je škola tehnička, taj veliki potez radimo, Nišavski odred, Staro Tigrovo naselje, bočne ulice Mihajla Pupina, Branka Lalovića i ostale. Jednu površinu zelenu na drugom ringu, manji park je okošen jutros. Završili smo železničku stanicu 22. diviziju, to su Beli trg, crveni škverove i to vam je Kozaračku, svakako su velike zelene površine i verujte kad god završimo jednu za par dana dok stignemo neki drugi da. Kraj, onda je već vreme za košnje, evo i ovo smo skoro tretirali kako valja, ali za par dana će morati opet. Da. Da, znači učestalo je to što radimo, svodimo na košenje, na šišanje živice, na prašenju rasada, dopunu cvetnih leja, orezivanju, pranju i eto to bi bilo to. I tako će biti sve, pretpostavljam, za još jedno možda desetak dana, kada najavljuju stabilizaciju vremena, kad kiše čine čuda naravno, zbog korova i zbog svega, ali onda počinje malo vegetacija da se stopira prirodnim putem i onda će biti verovatno sve zelene površine istretirane onako kako treba i onda imamo ono održavanje i sadnju letnjeg rasada, da. Kasnije dopuni svega ostalog. Vi ste podelili, da tako kažem, Kej, sportski centar, kosi onaj donji deo, vi košite stazu kosimo, i da. Ispod lipa. Mi kosimo glavne staze po par metara s jedne i s druge tako strane, je, znači da. Gde je faktički staza za šetnju. I to smo odradili, kosili smo već par puta. Sad vidim da je vreme da od Ljubavnog mosta prema Železničkom mostu sa pazarske strane, tako je. Da je lipa, obzirom na njenu izuzetno izraženu reproduktivnu moć, učinila svoje. Znači, žbunovi su od lipa ponovo prisutni, tako da ćemo to ovih dana, ja se iskreno nadam, i to da stignemo da završimo. Arhiv je za košenje već stasao. Planiramo da odradimo i staze od Gazele prema Promaju. Znate o kom da, delu da. Grada se radi, u kom delu Keja, tako da će i to da bude eto u narednih dana. I naravno neke zelene kategorisane površine koje nisu u programu, a hvala Bogu ima ih ispred svake kuće, ispred u naseljima, o tome ne vode ni sami stanari nešto mnogo reda i računa, tako da mi gledamo da završimo eventualno i ono što nam nije u programu da bude nekako čistije. Takođe planiramo košenje sad staru pradi tamo kod Senjaka, velika da, površina, da, da. Možete vidjeli preko puta zatvoreni bazen, pa ona sledeća površina je jako, jako velika i trenutno se tamo mehanizacijom čisti taj ogromni korov, pa onda imamo jednu površinu u Senjaku gde planiramo da uredimo poput nekog manjeg parka. I e sad nešto o čemu vi ja često govorimo i apelujemo, snimali smo pre jedno mesec dana, bile su polomljene ona stabla ispred Omlinskog stadiona, tu i tamo uvek po nešto je slomljeno, jel vi sadite novo ili čekate kad mu dođe vreme? Kakav odnos imate prema tome, prema bolnici isto lomljeno? Šta da vam kažem, zna se vreme kad treba da sadite. Zato pitam, uopšte da. Bilo koji dendromaterijal, znači sad je vegetacija u punom jeku i potpuno je nebulozno da, da sad menjamo stabla ili bilo šta. Sad može samo da se dopuni nekim cvetnim rasadom i nešto oko cvetnih leja, a sve ovo evidentiramo, radimo na tome da istu vrstu obnovimo s jeseni, kad sadimo nove sadnice, onda dopunjujemo ove koje su polomljene ili koje su se osušile, svakako da ima i onih koje ne prežive letnje vrućinčine.
da. Od 40 stepeni i više, znate već kako to ide. Ovo nije vaš deo posla, ali moram vama da se požalim, mada sam juče razgovarao i sa direktorom Tolićem. U subotu sam snimio onu klupu koju su iščupali tu sa Tjebarske strane, tamo kod Šuleje, ajde da ljudi znaju gde je. Jutros je ta klupa bačena dole, bačena je jedna korpa za smeće dole, tako da evo i to neka bude, vi ćete to vratiti na svoje mesto. Da, mi to ali stalno nešto vraćamo, mi vraćamo i kantice za smeće koje su u reci, i to isto, tako i je. Klupe koje zajedno sa onim betonskim posteljem i zvuku nekako i gledaju da je gurnu ili u reku ili pored, to nam je malte ne, neka, da ne kažem, dnevna obaveza, ali ima i takvih slučajeva, to radimo, prijavimo.